Tako što se tiče globalne politike, Srpska radikalna stranka na nivou Republike je spremna sa svim strankama da sarađuje, počeo od stranke nacionalnih manjina pa do svih parlamentarnih i vanparlamentarnih stranaka koje su sad izrazile kandidaturu, ali pod uslovom da se odreknu ulaska u NATO i ulaska u Evropsku uniju, to jest okretanje prema bratskoj Rusiji. To je što se tiče globalnog nivoa. Što se tiče lokalnog nivoa, Srpska radikalna stranka je stranka koja ne želi da laže građane, koja se hvali svojim delima, a iza nas su dela ta da je Srpska radikalna stranka bila deo vlasti od 2003. do 2007. godine i od 2010. do 2012. kada je Pirot praktično od jedne proklete avlije, od jednog grada bez perspektive, izrastao u jedan moderan i lep grad, gde smo stvorili uslove i za mlade, i za stare, za sve ljude da normalno žive u Pirotu. Pored nas je učestvovala koalicija Vladana Vasića i SPS. Mi nikakvih problema oko saradnje sa njima nismo imali dok smo bili deo vlasti. A što se tiče ostalih stranaka koje su izrazile kandidaturu za lokalne izbore, takođe želimo da sarađujemo sa svima koje žele da nastave ovaj put gde je Pirot trenutno gde se nalazi, da nastave razvoj našeg grada, da nastave tamo gde je praktično najbitnije da se razvija grada, to je znači činjenice da su prigradska naselja i sela u malo zavidnom položaju u odnosu na neke druge gradske jedinice. Želimo da tu stavimo akcenat. Želimo da stavimo akcenat na razvoj turizma u Pirotu i to je veliki potencijal pored Tigra. Jednostavno nije moguće neka fabrika da se otvori, ali imamo veliki potencijal na Staroj planini, razvoj turizma, seoskog, sportsko-rekreativnog. Mislimo da možemo i preko naših brendova da dosta toga uradimo, da zaposlimo ljude. Tu je isto veliki potencijal, ali treba naći tržište, treba razviti taj deo što se toga tiče. Mala neka zanatska, da kažem, neke firme, porodične, neki biznisi, tu treba lokalna samouprava da pomaže i svi oni koji žele da na takav način pomažu u razvoju Pirota, mi smo spremni da sarađujemo sa njima. Poseban akcenat bi stavio i na razvoj poljoprivrede. To je velika šansa ne samo za Pirot, nego i Srbiju, a okretanjem prema Rusiji imamo veliko tržište gde država mnogo više treba da brine o našim gradovima kao što je Pirot. Ja sam nezadovoljan odnosom države prema Pirotu u poslednje vreme, ali subvencije su te koje bi dale na neki način vetar u leđa našim proizvođačima, poljoprivrednicima, a ne ona demagogija kojom se bavi Srpska napredna stranka u Pirotu.